Serbian, Slovenian. Jedan. Ena. Dva. Dva. Tri. Tri. Četiri. Štiri. Pet. Pet. Šest. Šest. Sedam. Sedem. Osam. Osam. Devet. Devet. Deset. Deset. Oče naš koji si na nebesima, neka je sveto ime tvoje. Oče naš, ki si u nebesih, posvećeno budi tvoje ime. Neka dođe carstvo tvoje, neka bude volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Pridi tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja kako u nebesih, tako na zemlji. Hleb naš nasušni daj nam danas. Daj nam danas naš usagdanji kruh. I oprosti nam dugove naše, kao što smo i mi oprostili dužnicima svojim. I otpusti nam naše dolge, kakor smo tudi mi otpustili svojim dužnikom. I ne uvedi nas u iskušenje, nego nas izbavi od zloga. I ne upeli nas u skušnjavo, temveć reši nas hudega.